Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan moj video. Spremam tutanj sa Lastova, danas je posljednji dan i hteo sam da snimim nešto onako jako smisleno, dugo baš razmišljam o celoj ovoj priči. Danas ćemo se baviti time kako početi sa zdravim načinom života, kako početi sa treningom onako pravilno, kako treba, umereno, na dobar način, postupno, sa razumevanjem. Znate o čemu sam dosta razmišljao? Ja sam krenuo sa klipovima i sada taj moj uticaj koji želim da vršim i van zidova prvog tima i van svog, ajde da kažem, lokal biznisa, malog community ako imam, ovo je nešto mnogo više, ovo je neka veća prilika i prosto želim da mnogima približim kako ja to doživljavam, kako čovjek može biti zdrav, dugovečan, srećan, uspešan, produktivan i sve ostalo. Pre svega, razno razni programi ishrane, treninga i svega ostalo koji nam se serviraju danas su jedan veoma ekstreman pristup, jer pogledaj sad to, ti dobiješ nečiji program ishrane koji se zasniva na zdravoj hrani, koji se zasniva na nekom određenom broju kalorija, koji se zasniva na nekoj urednosti i konstantnosti, ali ono što ti tu ne možeš da provališ je kako ti sada iz jedne krajnosti da postaneš neka totalno druga krajnost, neka priča koja uopšte nisi ti i kako još gore, kako da to održiš. Nije problem to raditi 2, 3, 5 nedelja, ali šta se događa kada se ti jednostavno zasitiš i kada neka priča koju ne razumeš više jednostavno tebe ne drži ili se prosto promeni neka okolnost u životu i ti više ne možeš da opstaneš u svemu tome. Ono što ja kapiram jeste da samo korak po korak, samo svaki mali korak, ako ga dobro razumeš i ako je on dobro isplaniran i dobro namešten, ti ćeš jednostavno uspeti da to držiš, da osjetiš benefite na tom koraku i da onda jednostavno nastaviš dalje, ali da većina tih stvari kojima se baviš i koje si promenio nekako ostanu deo tebe. Naravno, neke stvari ćeš i odbiti od sebe, neke stvari ćeš iskulirati, ali to je opet zato što ih kapiraš, zato što ih razumeš i zato što si u fazonu da to ne treba da bude tako. Kad je trening u pitanju, situacija je slična. Ljudi vole da gledaju treninge 300 Spartanaca, treninge elitnih sportista, treninge Lance Armstronga i svih ostalih i da se tu negde poistovete i da budu atlet. Ali to traje opet kratko i sad, da li se ti namučiš, da li tebi to odgovara ili ne, da li budeš nešto bolji ili ne od svega toga i nije toliko bitno zato što je to veoma teško održivo. I jednostavno tebi treba nešto za što možeš da se uhvatiš, da to držiš konstantnim, konstantno se recimo meri u nedeljama, to nije nikakav problem, ali svaka ta mala navika jednostavno može da znači nešto, može da znači neko poboljšanje i može da znači nešto što je postalo deo tebe. Na taj način u promjene ideš polako, ali postojano i na kraju krajeva, krajni ne postoji tu, nego u jednom trenutku ti provališ da si ti totalno druga osoba u odnosu na ono što si bio. Što naravno ja ne tražim od vas, ja nisam u tom fazonu, ali ja tražim da vi jednostavno usvajate dobre stvari i da ih razumete na najbolji mogući način. Drugari, pre svega želim da osvestite jednu stvar. Mi živimo u društvu koje je naviklo na instant stvari, na instant rezultate. Nekada ti je za neko znanje, saznanje bilo potrebno da odeš u biblioteku, da nađeš pravu knjigu, da je prelistaš i da onda jednostavno to izvučeš, prepišeš ili iskopiraš i ideš dalje. Danas samo pitaš Google i praktično svako od nas zna sve, svako od nas može da dođe do bilo koje informacije i da vidi sve što je manje više ikada svako drugi video. Ali što se tiče samog zdravog života u koji svrstavam i mirnu glavu i bistru glavu i zdravo telo i dobro raspoloženje i dobre navike i dobro okruženje, tu ne postoji neka preterana prečica i fore u tome da ako vi tražite neku prečicu koja uvek postoji, ako hoćeš lepo da izgledaš, recimo da je prečica sagorevač masti. Debeo si čovjek, zabodeš sagorevače masti, malo se istopiš, u tom trenutku si postigao taj instant rezultat, možeš koji dan da uživaš u tome. I to kad pogledaš sa stanovišta kratkoročnog i nije toliko loše. Ali ono što se desi posle, to ti je u suštini posljedica svakog od instant rezultata. Možda ne baš svakog, ali skoro svakog. Dešava se neka vrsta jojo efekta, dešava se neka negativna strana toga što si dobio na foru. Tako da, ako želite instant rezultate, ako želite prečice, niste na pravom mjestu. Ni na Lastovu, ni na mom kanalu, mada ćete opet nešto naučiti, nemam ništa protiv. Hoćemo postupno, hoćemo polako, korak po korak, daleki ciljevi, ali rasklopljeni,
tako da imamo svaki deo pojedinačno i svaki deo razumemo i svaki deo usvajamo i idemo dalje. Ajde da krenemo sa ishranom pre svega. Imate naravno video koji sam napravio za vas koji se zove jedini program ishrane koji će ti ikada trebati i to je bukvalno taj umereni pristup i pristup korak po korak i neka načelna filozofija pa sve do neke praktične primene, bacite pogled gore na link. Ono što ću ponoviti iz te priče jeste da se ja jako zalažem za ishranu namirnicama u onom obliku u kome ih priroda daje. Dakle, ne nešto što je u kutiji, ne nešto što je pravljeno u fabrici, ne neka prerađena kombinacija mnogo elemenata koja ima dugačak rok trajanja, koja je laka za prodaju, laka za marketing i sve ostalo, nego nešto što priroda daje, što najčešće ima rok trajanja nekoliko dana, ali što je osim makronutrijenata koje ima manje više svaka namirnica, ona bogata i mikronutrijentima, fitonutrijentima i tako dalje, koji su esencijalni za funkcionisanje svih naših sistema, za naše raspoloženje i sve ostalo. E sada, kada pričamo o toj ishrani u obliku u kom je priroda daje, to uopšte nije lak zadatak. Ukoliko ti preskačeš doručak ili jedeš burek za doručak, ručaš u meku i večeraš isključivo čokoladu, to nije tako lako da ti realizuješ. Ali ono što možeš da uradiš jeste da sebe ubaciš u korak po korak do nekog, recimo, idealnog rezultata. Kažem, pogledajte taj klip, zato što on može da vam otkrije dosta toga u kom pravcu želite da idete i na kraju krajeva gde želite da budete. Sa samog dna može da se ide samo gore, a evo kako ćemo sa samog dna da idemo ako je recimo ishrana takva kako sam malo pre spomenuo. Za početak dobro je samo uobročiti se, jesti redovno i to je za početak odličan pomak. Kasnije možete, na primjer, sebi da uvedete samo da svaki zalogaj žvaknete 10 puta. Recimo da će u svakom slučaju, bez obzira na to što jedete burek, on nekako biti bolje svaren, brže probavljen, brže iskorišćen, stvarat će manju težinu na vas ukoliko ga jednostavno dobro sažvaćete. Lakše će se variti. Zatim, posle obroka možete da prošetate. 100 koraka posle svakog obroka nije mnogo, a ja vam garantujem da vam to totalno menja osjećaj u glavi, stomaku i celom telu posle obroka i da vam eliminiše veliki deo one težine koju zaslužite ako se najedete, pogotovo nečeg teškog, nečeg masnog itd. Sledeći korak može biti ubacivanje povrća u tu ishranu. Na primjer, recimo da je opet to ishrana samo dno, ali ti hoćeš da dodaš 2 pesnice povrća u jednom obroku dnevno. Konstantno se tu meri, na primjer, na 2 nedelje. Jedem tako kako sam jeo, ali za ručak prvo pojedem ovoliko povrća i onda nastavim da jedem normalno kako sam jeo. Ovo poboljšanje će ti prvo doneti neke vitamine, neke minerale, neka vlakna i verovatno će zauzeti nešto mesta onoj lošoj hrani koju planiraš da uneseš u sebe. To je ozbiljan korak i kada njega pređeš, verovatno da onda u još jednom obroku možeš da dodaš 1 pesnicu povrća, recimo. Zatim treba gledati da se smanji procesirana hrana i to recimo može da se uradi u obroku gde ima najviše povrća, možda ručak, možda večera ili tako nešto, da recimo ta procesirana, visoko procesirana hrana, na primjer hleb ili nešto pohovano i tako dalje, se sveda na pola. To opet nije težak korak i nekim vođenjem dnevnika ishrane ćeš jasno znati gde se ti tu nalaziš u tom koordinatnom sistemu. Sljedeći korak opet može biti smanjiti neku lošu naviku, da li je to alkohol, da li su to slatkiši, da li je to buđenje noću da se jede nešto slatko ili da se pije neki sok i tako dalje. U svakom slučaju to je opet neki korak koji predstavlja boljitak i taj boljitak može da se oseti vrlo brzo kako na liniji, tako na mentalnim performansama, fizičkom izgledu i tako dalje. Kada su suplementi u pitanju, ja jesam pristalica suplemenata, ali pre svega razumevanja suplemenata, a onda i korišćenja. Imate onaj video najboljih 6 suplemenata, mislim da je 6 suplemenata apsolutno dovoljno za svakoga, pogotovo običnog čoveka, ne vrhunskog sportistu. Bacite pogled koji su to 6 suplemenata po meni najefikasniji, najbezbedniji, najbolji. I izvucite nešto što vas zanima, što vama treba, ali ono što ja mogu da vam kažem ovako instant jeste da su za obične ljude pre svega neki vitamini i minerali kojima su deficitarni vrlo važna stvar. Pre svega vitamin D. Možete piti između 5 i 8, čak i 10.000 internacionalnih jedinica danima kada niste izloženi direktnom suncu, kao što mene sad puca ovo sunce.
i ne plašite se što je samo 1000-2 dnevna preporučena doza. To je obično takva situacija sa tim suplementima, zato što može jedan u milijardu slučajeva da se desi da nešto ne valja. Oni to ne žele u svakom slučaju. Druga stvar je magnezijum. Magnezijum glicinat je odlična stvar, mnogo je dobra za nervni sistem, mnogo je dobro za raspoloženje, protiv grčeva, za mišiće, za oporavak, mnogo toga. Slobodno pijte magnezijum, opet ne preterujte. Ako uzmete magnezijum citrat, ja ne kažem da je on loš, ali on će vam omekšati stolicu, očekujte to od njega. Treća stvar koja je isto dobra da se pije, nije instant stvar i ne žurimo sa njima, omega-3 masne kiseline, teško ih nalazimo danas u pravoj hrani, kao i u veštačkoj. U ostalom, omega-3 masne kiseline se nalaze u dubokomorskoj ribi i algama, tako da manje više prosječan čovjek ni nema neki pristup njima. Možete ih uzeti, pazite na proizvođača, pazite da bude kvalitetno, može da bude zaraženo nekim teškim metalima iz mora, ali ako izaberete neki kvalitetan suplement, sigurno da ćete imati mnogo benefita, znate već koji su, ili ako ne znate, ide na klip o suplementima. A trening je još više stvar na koju treba da paziš. Zašto? Zato što svi mi dobijamo neke programe treninga i neke rutine koje želimo da pratimo. Sada je, na primjer, moderno trčati. Eto, ja sam neaktivan, nisam se bavio sportom nikada, ali sad ću da krenem da trčim. Zašto to nije toliko dobro? Pre svega, trči se na betonu, urbano trčanje. Druga stvar, pozicija karlice najčešće nije dobra ukoliko dosta sediš, lumbalna krivina je ravna, ako su kukovi u toj nekoj iskrivljenoj poziciji, vrlo je verovatno da zadnjicu nećeš koristiti uopšte, da će veliko opterećenje biti na kolenima, tako da pre svega stradaju kolena, stradaju kukovi. Tako da opet treba imati neko razumevanje, a ne samo uleteti u neki program koji ćete spremiti za maraton za 6 mjeseci, što uopšte nije toliko nerealno, zato što se naša kardio izdržljivost rapidno povećava kako mi vežbamo i prosto iz dana u dan možemo da imamo neki kontinuitet. Moj predlog, ako je neko totalno neaktivan, može da krene samo sa nekim kretanjem. Recimo, 3 puta dnevno po 45 minuta brzog hodanja, relativno brzog hodanja je strava. Kako uspeš da 2 nedelje održiš to brzo hodanje 3 puta nedeljno, ti možeš da ubaciš pre svakog od tih treninga neke vežbice. Recimo, pre prvog treninga možeš da ubaciš plenkove, da odradiš 3, 5, 8 serija po pola minuta, 45 sekundi, minut nekih plenkova na laktovima, na strani, u poziciji skleka i tako dalje. Naravno, treba se dobro informisati o tome i opet tako se malo intenzivira taj trening, to kretanje, pa se može napraviti sljedeći korak. Sljedeći korak uz to može biti neko razgibavanje svakog jutra, neka rutina, neki set vežbica koji će da poprave vaše držanje, recimo, ili da vam razgibaju kukove ujutru ili nešto slično. Imam neku takvu rutinu za ispravljanje gornjeg dela leđa, bacite pogled na link posle ili sada. I jednostavno to može da vam bude neki deo dana, recimo ujutru, ako popodne trenirate, ili da jednostavno sve spakujete u jedan malo veći paket i da onda imate tu svoju rutinu. I to opet raditi 3 puta nedeljno je super, mada sam ja za tu jutarnju rutinu svakodnevno. Razmislite, umjesto da ustanete i zagledate se u telefon, sedite, ležite, krivi ste, a telo se još nije ni prokrvilo, nije se razmrdalo, to je mnogo lošije i mnogo ćete se lošije razbuditi, mnogo će glava lošije da vam radi u odnosu na to ako se dobro razgibate, ako krv krene da teče baš kako treba i ako jednostavno imate pune performanse za taj dan odmah od samog starta, mislim da je to mnogo bolja opcija. Sljedeći korak može biti nešto malo ozbiljnija rutinica pre tog brzog hodanja, a to brzo hodanje bi moglo već polako da postane i neki lagani bicikl, čak može da krene da se ubacuje i vijača na nekoj mekanoj podlozi itd. U svakom slučaju možete recimo sebi napraviti 3-4 puta 10 čučnjeva, 3-4 puta 10 lezi, ustani, skoči, marinaca ili burpija, možete odraditi neke 3 serije po 15 trbušnjaka i onda opet sebe upustiti u tu neku malo dužu kardioaktivnost od recimo pola sata. Bicikl je super stvar, možete na primjer na 25. maju, ako ste iz Beograda naravno, da iznajmite bicikl i da napravite krug oko Ade ili da odete na Adu na kafu, pročitate nešto i
onda se vratite kući i kao napravili ste svoju rutinu koja ne mora da traje ni nešto pretjerano dugo, naravno. Odredite sebi kako vam odgovara, kako vam se sviđa, kako vam vreme dozvoljava. U sljedećem koraku još uvek možete da vežbate kod kuće i da ne idete u teretane, da se ne izlažete riziku od povreda, da ne radite sa opterećenjem, ali da malo zabiberite celu tu stvar i da se koncentrišete na neke vežbe više nego na samo tu kardioaktivnost koja već može da polako postane trčanje. Ali recimo da za 3 treninga nedeljno možete na primjer u prvom treningu da uradite 5 serija čučnjeva, 5 serija sklekova, 5 serija nekih zgibova, 5 serija trbušnjaka, po 8, 10, 12 ponavljanja koliko možete, najbitnije je da ih radite pravilno, a da onda to recimo se završi nekim intervalnim trčanjem gdje ćete 30 sekundi da trčite lagano, onda 10 sekundi brzo i tako da naprimjer napravite 10 krugova. To je već neki drugi izvor energije koji tražimo od našeg tela za našu aktivnost, tako da je odlično da ono to prepoznaje i da krene da napreduje ne samo u tom oksidativnom kapacitetu, nego da i vuče nešto iz kreatina i drugih izvora. Drugi trening može da bude 15 minuta, što više krugova i da na primjer napravite 5 puta lezi, ustani, skoči, 10 iskoraka po nozi i 15 trbušnjaka. To je jedan dobar kružni trening, nalik na crossfit, ali kako da kažem, to je ona bezbedna varijanta, ono nešto najbolje što može svako da uzme i što manje više svako u svom prvom crossfit treningu može da radi. I tu dolazi onaj dosta važan korak po meni, počinjemo s treningom sa opterećenjem. Ja mislim da bi svako trebao u nekom delu, barem svog života, ali najbolje u celom životu onako umereno da trenira sa opterećenjem, zato što taj funkcionalni pokret, to funkcionalno kretanje koje mi možemo da sprovedemo sa tegovima nas mnogo ojačava, povećava našu mišićnu masu, povećava nam gustinu kostiju, daje nam mnoge benefite i jednostavno mi postajemo dosta snažniji, dosta stabilniji i dosta nam bolje rade hormoni, jer trening sa opterećenjem je najbolji okidač za hormone. Kada je to u pitanju, predlažem vam da nađete nekog dobrog trenera i koliko god možete platite da neko ko je život ili barem godine proveo provaljujući sve te stvari vama to sažme u mjesec, dva, tri, pet i jednostavno vam pokloni to i vi onda imate ne samo to nego i ogromnu širinu u sobstvenom istraživanju i svemu ostalom. S druge strane, ukoliko se ti pokreti rade nepravilno, mnogi samouki ljudi tako rade, oni stvaraju kompenzacije, a šta je to? To je, na primjer, ako kada vučeš ne koristiš lat ili ti veliki mišić leđa, nego iz slabosti tvoje telo napravi kontrakciju trapeza, vuče rotatorima i na taj način, osim što koristi pogrešne mišiće za neku aktivnost, pa se uči da tako radi, ono mnogo opterećuje meka tkiva i onda se, na primjer, zadebljaju tetive. Ovo što sam rekao, na primjer, strada tetiva bicepsa, onda boli, deblja je nego što treba i jednostavno ti ruka ne funkcioniše dobro. A onda ti, umjesto da ovako dižeš ruku, dizaćeš i ovako. I tako dalje. U svakom slučaju ne želim da vas plašim tim stvarima, nego jednostavno želim da vam kažem da jedino pravilno izvođenje pokreta, jedino mišićna kontrakcija dovodi do napretka. S druge strane, opet možeš da dobiješ dobar osjećaj i ako to nije pravilna mišićna kontrakcija, nego je jednostavno neki polupravilan potez, ali na duže staze negdje ćeš se zaglaviti ili ćeš se povrediti, u svakom slučaju stvorit će se neka nelagoda. E, onda kada znaš da radiš funkcionalne vežbe, kad znaš da radiš čučanj, mrtvo dizanje, potiske i vučenja, to su neke osnove za trening snage, jel tako? To su vežbe koje nisu izolacione, nego funkcionalne jer upošljavaju velike mišićne grupe i mnogo mišića. Kada to naučite, onda ste spremni i da idete u detalje i da radite izolacione vežbe i da radite razne posebne programe treninga i sve ostalo, ali i da samostalno istražujete i da se dalje bavite ovim stvarima i da u jednom trenutku na kraju krajeva vi pozitivno utičete na nekoga kao što ja sad pokušavam da utičem na vas. I za kraj samo malo da se osvrnem na ostale životne navike koji se ne tiču ishrane i treninga. Pre svega tu je san. Dakle, kada stavljamo prve stvari na prvo mjesto, mislim da je san jedna od prvih stvari da se osjećaš dobro, da ti hormoni dobro rade, da ti raspoloženje bude dobro, da ti mozak radi dobro i treba realno spavati između 7 i 9 sati svake noći. Ja bih rekao 8 sati i imam tu neku specijalnu mogućnost da kad god legnem spavam 8 sati da se osjećam cool.
čak i kad menjam vremenske zone i tako dalje. I mislim da me to čini jako dobro raspoloženim, jako optimističnim i jako koncentrisanim i zainteresovanim za mnoge stvari, čak i one koje nisu primarno neka moja sfera delovanja i bavljenja. Druga stvar su dnevne rutine. Jako je važno početi dan na dobar način i ovde želim da vam apostrofiram pre svega ovo moderno doba gde je najnormalnije da nas četvoro sednemo u kafić i recimo od sat i po koliko smo sedeli u kafiću, sat i deset, svi smo na telefonu ili troje od nas četvoro ima telefon u rukama, a sada da pitate ljudi da li je to nešto važno, vrlo je moguće da je stigla neka važna poruka, ali onda si ulete u scroll, onda si ulete u razno razne druge stvari i na kraju krajeva malo kriješ telefon da neko ne provali da si kliktao neke guzice, da si lajkovo dok si sedeo s njim na druženju, sastanku ili kako već. Ono što vi možete da uradite za to je da postanete svesni toga. Dakle, mi svi imamo neko odbijanje. Kad nam neko kaže dosta si na telefonu, naš odgovor je ma nisam, ili ono jedi govna, ili a ti što si na telefonu, ti si još više. To nema nikakve veze s tim što si ti na telefonu, što je ovaj drugi još više, jel tako? Ono što sam ja krenuo da radim, pogotovo što imam Instagram, imam YouTube, imam razno razne stvari, dosta mi zvoni telefon u vezi posla i trebalo bi da se javim. Pre svega kupio sam iPhone, stavio ga na silent zauvek i sada je to moj telefon, a nisam ja njegov. Dakle, ja kad želim da pogledam šta se dešavalo, ja ću pogledati, on vibrira, tako da kad sam ja spreman da se javim, to je to. Druga stvar, phone detox ujutru. Mislim da je jako važno odmah po buđenju ne uhvatiti telefon i onda čitati ili vesti ili šta ja znam drugo, proveravati Instagram i sve ostalo. Možeš sigurno prvih sat vremena da radiš nešto drugo. A ti rituali mogu biti zeleni čaj sa džumbirom. Popiješ odmah 0,8, na primjer, tako ja radim, popiješ 0,8 zelenog čaja sa džumbirom. M je detoks, M je dobra tečnost, M je mlaka tečnost koja je u suštini slična sa tvojim organizmom, sjajan početak dana. Zatim možeš da odradiš neke vežbe, već sam ih spominjao, da se ne vratim na to. To može da traje 3 minuta, da te malo prokrvi i da ti bude super. Zatim možeš da odradiš vežbe disanja, u nekom od sljedećih klipova ćemo pričati o tome, prouči malo Wim Hofa ili neku drugu vežbu disanja. Ono što ću ti ja reći je da se simpatikus ili fly or die deo našeg nervnog sistema aktivira kada mi udišemo, a kada izdišemo parasimpatikus koji nas opušta, tako da samo uzmi i udahni 10 puta duboko i izdahni još duže, osjećat ćeš se mnogo, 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 mnogo bolje, mnogo smirenije. I to je još jedan od načina da da u baš dobroj energiji u stvari uđeš u dan, da budeš smiren i da normalno reaguješ na stvari, što bi ja rekao što objektivnije. Stigli smo drugare do kraja ovog klipa, ja se nadam da on neće trajati predugo. Često se zanesem kada ovako pričam, kada nemam neku najjasniju strukturu, nego krenem da pričam ovako poluimprovizovano, naravno da imam plan, ali opet nadam se da nisam odužio, nadam se da sam vam pomogao celom ovom pričom. Ono što želim kao zaključak da vam kažem je da ste vi ono što konstantno radite. Tako da izbegnite te neke instant programe, izbegnite 3 nedelje challenge ili 6 nedelja challenge, postoji mesto za te stvari, ali to kao način života nije dobro, zato što to nije ono što konstantno radiš. Ako završiš challenge u 4 nedelje i onda 4 nedelje opet si na starom, ti si u stvari ono staro isto koliko si i ovo novo. Tako da svaki sljedeći dan po starom znači da si ti upravo to. Ono što konstantno radiš je u stvari ono što ti jesi i ono iz čega možeš da izvlačiš benefit. Napravi mali korak, ali budi u njemu konstantan, održi ga i budi spreman da prihvatiš sljedeći korak, da ga razumeš, da ga osjetiš i onda ti u stvari postaješ sve bolji i bolji i bolji i bolji. I nikad ne izgovaraj ja sam takav, ili ja to ovako, ja to onako, ili ja ne mogu, ili ja, ili sve, ili ništa, ili ja jedem samo zdravo, ili samo nezdravo, nema toga. Sredina je uvek zlatna i uvek je na tebi da budeš svestan svojih izbora, da budeš svestan svojih navika i da znaš šta ti prija i šta ti ne prija i na kraju krajeva da imaš dugoročne ciljeve, ali da imaš i plan kako ćeš korak po korak da stigneš do njih i najvažnije kako ćeš da uživaš usput, jer svaki cilj se odmiče kako mu se približavaš, nadograđuješ ga, želiš od sebe više i to je normalno. Pozdravljam vas drugari, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!